sada najteža stvar do sad. Dara, koja ima sjajan osjećaj za sve, na osnovu dodira, treba, imamo ovdje tri momka. Ne zna se ko je lepši, ko je zgodniji. Znači, stvarno. I sad treba da radim? Da, opipavši njihov torzo, pogodiš koliko otprilike imaju godina. Joj, kako će to? Poši, kako? Evo, s tvoje leve strane, čekaj, evo ga. De? Evo ga tu. Šta bi mu rekla, koje bi mu Save dala neku preporuku? Pa malo treba da bude, ide više u teretanu. Malo stoma. O, pa on ima 25. Okej, okay, stani tu. Koliko imaš godina? 39. Ujebot. 39, ali stvarno 39. Stvarno. Svaka ti čast onda. Ne? Bravo, okej. Okay. Tu je sad momak do tebe. To. Ovo je mlad. A ovaj ide malo manje u teretan. Joj, Bože, ja pipam ljude, Bože, sad čuje, Bože. Sine, nemoj da gledaš ovo. Ne, ovo je, vidi, ovo je sve okej, okay, pa zanim se na takmičenju. 26. 26. 37. 37! A koliko dugo treniraš? Pa, 15 godina. Znači da vidiš da godine nisu važne. Da. Godine su samo broj. Okej, okay, idemo treći, da li ćeš sve si? Evo, ovde. Ček, to se... evo ga, ajde. A ovo je mlad po koži, brate, vidim. Ćelov. Jebem li ga? Pa jebote, opet će reći 40, 39. Pa ali šta ti misliš? 22. 24. Dobro je, bravo. Čekaj, skini sad, čekaj. Samo da pogledaš ove divne momke. To je Bilal bio poslije. Ovo je moj drugar Marko. Bravo, Marko. Bravo, bravo. Slavko. Bravo, Slavko. Ali on je nekako ima najbolje telo, a njega sam po koži. Bravo, da je mlad. To je to. Ok, aplauz ove momke, hvala.